Super B liga, nova liga, velike obaveze. Predsjednik kluba Zoran Mihajlović, kako ćete uspeti sve te stvari da postignete i da, kako ste prošli put rekli, da ostanete u zlatnoj sredini? Pa dobro, pazi, kad nešto malo bolje pogledam, možda bolje čak postaviti neke malo više ciljeve. Da, to je nekom dogovoru. Ja sam prošli put rekao da je cilj opstanak u ligi. Sad stvarno, potrudili smo se, Nedeljković, Milan i ja, u ovom periodu dok su igrači napravili pauzu, mi smo se potrudili da ojačavamo igrački kadar. Uspeli smo u tome, još nismo svesni pre svega trenutne naše situacije, trenutne lige što se tiče jačine. To ćemo u nekom narednom periodu da pokupimo informacije. Ja nadam da smo mi trenutno sklopili dobru ekipu koja može da iznese teret igranja utakmice i koja može da nam obezbedi ono što smo mi zacrtali, a to je sad stvarno sredina tabele. Znači da budemo već u januaru bezbrižni, da ne moramo da strahujemo da u tom nekom zimskom prelaznom roku da ganjamo neka pojačanja ko što smo sada tražili, da se opterećujemo tim da bi se borili za opstanak. Znači, verujemo u ovu ekipu, odradili smo kako mi uprava dobar posao, oni sad je na njima da odrade taj pripremni period koji je jako težak i sam znaš da to niko od igrača ne voli. Rade dobro, treniraju dobro, sljedeće nedelje ulazimo u dvoranu, što je jako bitno. Neka moja saznanja nam pokazuje da smo počeli pripreme preostalih ekipa, što je po meni jedan veliki preduslov za ovu Super B ligu i nadam se da ćemo zacrtane ciljeve ostvariti, a to je bezbrižan opstanak već u januar mjesecu. Jedno pravo predsjedničko pitanje, kako klub finansijski stoji? Pa opet ja kažem, finansijski stojimo za sada odlično. Iz prostog razloga što uvek se nekako na neki način zahvaljujemo gradskoj upravi. Sad bih iskoristio priliku da se zahvalim gradskoj upravi. Stvarno nam izlaze maksimalno u susret. I sada u ovom delu gde mi sad menjamo rang takmičara koji je dosta skuplji od prethodnog ranga takmičara, oni nam izlaze u susret i nadam se da ćemo u tom nekom segmentu od septembra meseca imati neki pojačan budžet koji će nam omogućiti da lakše funkcionišemo do nove godine. Od nove godine nadam se i u tom nekom narednom budžetu da možemo da ostvarimo dobru situaciju za bezbrižno igranje sledeće godine. Srećno! Hvala!